Svi volimo uskrse. Francuska salata, kuhana šunka, jaja, zec, farbanje jaja, zec farba jaja. I tada počinje crna strana svakog blagdana. Čestitanje rodbini, to jest ljudima kojima uopće ne znate ime. Postoji par načina kako to izbjeći. Nazovete ranije i tako preduhitrite uskrs. Ej, babaka. Ej, sretan uskrs. Aha. Pa dobro, htio sam to ranije malo riješiti. E da, by the way, sretan dan žena i ovaj rođendan i to sve zajedno. E da, i pozdravi dedu. Platite poznatoj osobi da to napravi za vas. E, stari, možda zaradi 50 kuna. Kaj to radiš? Bog baka, sretan uskrs. Marko, deda ti je umro. Platite potpuno nepoznatoj osobi da to napravi za vas. Mi se ne znamo, ali... Bi ti zaradila 100 kuna možda? Bok bako. Kako ko je? Pa Marko je bako. Pa tvoj Marko. A to bako imam upalu testisa pa malo glas ode i znaš ono sve. Ma znam, znam. Dobro bako. Je, tako je i onaj naš rođak. Učinite razgovor nepodnošljivim. Hej bok baka, bok, čao. Ma ništa, nekakva buka. Alo, jel se čujemo? Ko je? Ne, ja ne čujem niš. A može se satelit pomaknuo, ko zna, tak ti je to. Ili jednostavno pokušajte dosaditi drugoj osobi, što vas permanentno rješava te obaveze, jer više nitko neće htjeti razgovarati s vama. Svi računi bili plaćeni, a to ti je bilo onaj prošli uskrs, ako se sjećaš, 2011. kad je... Alo? Baka?